postoji taj gen još uvek koji traži istinu. To ne smemo da propustimo. Tu moramo damo sve od sebe. Onaj koji ne traži, šta da mu radimo? Molit ćemo se za njega. Ali, eto, vi ste pomenuli da ste sami da imali ta neka pokliznuća i to je danas postao kao redovan obred inicijacije za mlade ljude, da se popije nekoliko piva, da se zapali džoint pa zavrti u krug, da se možda povuče nešto na nos i onda se sanja neko više proviđenje. Yes. I onda kada ste okruženi takvim ljudima koji rade sve to šta god izgovorili, možda na momente zaista i čini se kao nešto posebno, onda dođe otržnjenje, ako dođe. Ako dođe, da. Jeste, imao sam prilike da vidim u dobrim kućama, gde su deca bila vrlo pod velikom prismotrom, vrlo im je ozbiljno govoreno da ne smije da se pije, da se puši i tako te neke stvari, da se zdravlje ruši, što bi se reklo. Međutim, dođe punoletstvo. I na punoletstvu je potpuno legitimno da se oleše od alkohola. Da mrtvi pijani dođe kući. I nikom ništa. To što ti kažeš, to je ta inicijacija. Sad si postao zreo i sad, brate, udri. I na neki način, u stvari tim nekim bolesnim vaspitanjem, njemu je nadraživana duša bila tih 18 godina ili 21, kako sve zavisi gde je punoletstvo. I onda je on ko slanca pušten. Konačno kada je, eto, i sad je to, jel da, to sam recimo i u Australiji prilike da vidim, da doživim i tako. I onda zapravo taj mlad čovek ili ta mlada devojka, oni smatraju da je to pokazatelj njihove zrelosti, kada sad mogu da rade šta hoće i da pod hitno izgube nevinost, jer to je isto bez veze, biti nevin, čedan u polnom smislu, to treba pod hitno završiti. Znate koliko puta meni dođe devojka, pa se kaje zbog toga, naravno. Kaže, oče, to sam puno puta čuo. Kaže, legla sam sa mladićem do koga mi uopšte nije bilo stalo u životu. Ali tad se potrefilo i prosto imperativ da se izgubi nevinost, da bi počelo se živi konačno. A klinka ima recimo 15, 16, 17, 18 godina. Znači ona otvoreno kaže, barem da je to bila neka ljubav, pa da kaže, ajde, eto, rano smo legli. Ne, nego je to potpuno u startu stvar koja je legitimna. Znači potrefila se žurka ili smo se našli negde ili tako, super prilika, ma nije bitno ko je uopšte da se to završi. To je to. To je ta lažna zrelost, to je ta lažno punoletstvo. To je ta laž što nudi ovaj svet, da uništenjem svoje čednosti, svoga stida, mi zapravo postižemo neko kotiranje u društvu. I to je put kojim je krenuo ovaj svet i tu nema spasa. To je jasno ko dan. Ja naravno neću odustati, nisam jedini, ima još crkvenih lica, sveštenstva, monaštva, episkopstva, koji govore na tu temu i dobro je. I kamo sreće da nas ima 20 puta više. I nadam se da hoće. I to ima efekta. I tekako ima efekta. I sve više i više ima. Dolaze mladi ljudi u buljucima. Traže. Pitaju. Meni je to velika radost. Jer došao je mlad čovek iz neke diskoteke, iz neke krađe, iz nekog zatvora, iz nekog kupleraja, iz nekog dileraja. Došao neki zabačeni manastir, kod nekog kaluđera tamo matorog. Znači, postoji taj gen još uvek koji traži istinu. To ne smemo da propustimo. Tu moramo damo sve od sebe. Onaj koji ne traži, šta da mu radimo? Molit ćemo se za njega. Ali zbog ovih koji traže, ne smemo da zatvorimo vrata svojih manastira, svojih crkava, svojih domova na kraju krajeva. Naravno, za to moramo se pripremiti. Ne može sad svaki monah, svaki pop, znači, mora prvo da poradi malo na sebi. Mora da ima blagoslov za to. A onda ne sme da se, ako ga Bog pozvao na to. Ja bih najviše voleo da mi niko ne dođe ovde. Da slika ove limonade, neke su ikone, neke su ove moje slike koje moja majka nazivala, šta bre crtaš te tvoje limonade? Tako da čačkam nos, da gledam kroz prozor, da čitam malo neke knjige, bivota. A ne mogu, ljubav mi ne da. Ne da mi ljubav. Jer je Bog meni pružio ljubav. I ja ne mogu da ne pružim dalje. Pa sad, po mojim moćima. Jel da ja, ne znam. Ali neću da idem ispod svojih moći.